mali brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Kampovanje. Pepa i njena porodica idu na kampovanje. Ja volim kampovanje. Stigli smo. Ura! Pepa, George, ovo je šator koji sam imao još kad sam bio mali. Tata, kako ćeš od toga da napraviš šator? Ne brini, Pepa. Ja sam stručnjak za kampovanje. Mama prase, molim te postavi šator na držače. Tako, prosto kao pasulj. Čemu služe ovi klinovi? Naravno, zaboravio sam na klinove. Klinovi drže šator. Tako. Šator je malo mali. Meni je bio dovoljno veliki kad sam bio dečak, ali sada izgleda manji. To je zato što si porastao od kad si bio dečak, tata prase. A tvoj stomak je najviše porastao. Kad smo već kod stomaka, trebalo bi da spremimo večeru. Da. Prvo, moramo da sakupimo grančice za vatru. Ljubi! Pepa i George pomažu tati prasetu da sakupi grančice za logorsku vatru. George, ja ću da podižem grančice, a ti možeš da ih nosiš. Sakupljanje grančice je zabavno. Dobro je, dovoljno je grančica. To je sjajna logorska vatra. Sad ću da je zapalim. Evo ti šibice. Ne trebaju nam šibice. Tata, kako ćeš da je zapališ bez šibica? Zapalit ću vatru na starinski način, trljajući ova dva štapa jedan od drugih. Tata prase trlja štapove jedan od drugi kako bi zapalio logorsku vatru. Gde je vatra, tata? Sad će. Ljubi! Prosto kao pasulj. Sada možemo da podgrejemo supu od paradajza. Slušajte zvuke prirode. Kakav je ovo zvuk? To cvrče cvrčci. A ovo? To je sova. Pogledajte, eno je. Wow! A kakva je to buka? O, nisam sigurna. To je tatin stomak. Krčanje mog stomaka je jedan od najboljih zvukova u prirodi. To znači da je vreme da se jede. Ja volim supu od paradajza. I ja. Eto još jednog tata prasetovog zvuka prirode. Šta? Pokret deca u šator, vreme je za spavanje. Nećemo svi stati, šator je premali. Biće sve u redu. Upadajte. Pomeri se još malo, mama prase. Tata, ti si preveliki za šator. Nema veze. I onako bih da spavam napolju. Laku noć, tata prase. Laku noć, tata. Laku noć. Laku noć svima. Mama prase, Pepa i George spavaju u šatoru. Tata prase spava napolju pod zvezdama. Volim kampovanje. Spavanje pod otvorenim nebom, pod zvezdama. Možda ovo i nije bila tako dobra ideja. Jutro je. Tata, u šatoru je bilo lepo i udobno. O, gde je tata? Tata prase je otišao. Siroti tata prase, mora da mu je bilo hladno i vlažno. Gde li je sada? Kakav je to zvuk? Zvuči kao hrkanje. Tata prase! Šta? Tata, dobro si? Naravno da sam dobro. Ja sam stručnjak za kampovanje. Spavao sam u kolima. Šašavi, tata. Ja volim kampovanje.